I dobrodošli svi u moj novi video na ovom kanalu. Upravo je jako rano ujutro. Krenula sam ka Janku da bih bila 24 sata kod njega, a da on to ne zna. Ja ću mu sad nazvati brata da mi otključa stan. Mislim da Janko spava, nisam još uvek sigurna, ali to ćemo sve uskoro sada vidjeti. Tako da ništa, javljam vam sve kako prolazi i nadam se da me neće otkriti do kraja. Sad ćemo zvati njegovog brata pa vam se javim. Halo? E, evo ja sam ispred, da znaš. Evo, ajde, otvaram te. Ajde, ajde. E, top. Ćao. Gde je to? Čekaj. Janko kad spava. Ne, jel nemaš, jel on se teško budi, jel da? Teško, malo teško. San? Da stavim tu kao? Da, stavi tu neko. Evo, top. E, dobro, nikad ne. Čekaj, torbu da stavim tu. Stavim. Torbu i telefon. Ako me pozove da isključim, zvuk. Ako otvori u fioku, ostaje ceo video. I ovo da isključim. Idemo da li dalje spavamo. Ma, spavamo ako top. Gle, gle, klasičan primjer u muškarcu. Ljudi, on i dalje spava, a bukvalno nema šanse da se brojuje. Brate! E, brat, dođi mi i seci prst. Kao idem. Au, polomio sam prst juče. Ne znam. Donesi nož. Stani, brate. Prst ne radi. Nokti kod majmuna. Kako budala. Šta je ovo? Ne, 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 stani. Vidi budalu šta radi. Gledajte ovo, ljudi. Inače, ljudi, stavili smo dve stolice da bi mogla da vidim kad on prolazi. Evo mi Jankov kompjuter. Daj, brad. Evo mi to Jankov, brad. Ja ovo zapicam, brad. Evo, čekaj, brad. Ali su si sjepao. Kako je? Kradeš, druži, naš kar. Opet. Da se iđu prsta. Ne, mogu tamo gdje se ja čekijeli. Ovo zapicam. Brad. Na seriju, brad. Ljudi, ja sam došla ovdje u neki
brate, ja ne znam koji stavio na celu. A to su boli ja sinoć. Mi bili pijani, krenuli to da, brate, ja. Ajde, daj, ajde kupi nešto, hoćemo da jedemo šišak. Nećemo šak jedan. Ajde kupi nešto. Ne, daj nešto zatvarno što da te zapojene. Brate, nismo pijeni, nemoj. Da. Nemoj topi! Nemoj! Nemoj bacati! Nemoj! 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 Brate, znam li se ovo neko da snima? Šta mi radimo to? Da, no, snima li se? Nosi, nosi, nemoj, nemoj ti ovo da se. Nemoj, nemoj! Ali jebi ga, ne? Ne, stvarno smo lozili. Ljudi, premestila sam se. Premestila sam se u Orman kod Jankove sobe. Nemoš, brate, nećemo jest pizza. Ne. Svaki dan pizza, brate. Tri debila sa našom i da pržimo. Ne, brate, kupi onda nešto pekare, brate. Ljudi, Janko je upravo otišao. Znači, samo pogledajte kako sam ja, u kojoj poziciji sam ja bila. Znači, evo, upravo izlazimo. Ovo je bilo polo otvoreno da ne pomisli da je neko stvarno možda bio ovde. Evo, bilo je ovako tipa. Odavde sam ja vidjela. To je on izašao. Da, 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 da. Sada ti pogledajte šta su oni uradili. Ko je to uradio? Pravi. Pravi? Nastrojica. I u sobi! Gle! Strašno. I pogledajte na šta sam ja ovde naletela. Prelepo. Ja, kao ljubomorna. Baš. A inače, ljudi, ja sam se bila ovde sakrila. Ovde. Pa sam prešla tu. Pa sam bila tu. Znači ovde, kao što vidite. Baš se ne vidi iskreno, baš sam car. Onda ovde i ispod kreveta gdje on prosuo vodu. Evo gledajte. Nije namestio krevet po običaju. Mogla bi jedan namestiti krevet da mi bude čudno. Čekaj, sad ću doći. Ta-da! Ja sam namestila krevet da mu bude čudno što je namešteno. Verovatno nikad neće provaliti, ali da. E, a gdje je njegov orman? Evo. Inače, ljudi, upravo sam ispred, šta je, oblačila se iz Jankovog ormara. Šalim se. Vrlo vam je dobro poznat ovaj duks svima. Ovaj. I taj ćemo sada da uzmemo da obučemo. I javljam vam se. Oblačimo se iz Jankovog ormara. Evo, stavljamo ovo nazad u ćeliju. Šalim se. Zvame njegov brat. Zvame njegov brat, da vidim ovo. On putala u šorcu i zašao napolje. Si vidio? Aj, brzo, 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 brzo. Ovde, da. Evo ti. Gdje mi je bukvalno to? Zvali nas neki. Zvali nas neki. Gore su. Gore. Enig. Gore na svetu, a? Da. Enig. Dođite kod Janka. Na Kubaraju. Zelo še zelo. Ajde, brate, to mi je lošo. Idemo, a? A. Ne, neki, ne. Sam priču.
sa devojkom. Kralj, kralj, napokon, brate. Jedva sam izašla iz onog sranja. Ko je? Znači, ništa nije rastrebio, to je prva stvar. Ostalo je jedan. Ja ću te jedan uzeti, on će vjerojatno zagladniti posla. Tako da. Ništa nisam jela. Uglavnom mi je predosadno, ništa ne provaljuje. A s kim si? S kim si? E, kaš? E, šta radiš? Šta radiš? Hvala. Čudo da mi se mi se ti javio iz prve. Jebi ga, šta ima? Šta ima, ne znam da pričam. Idem do centra sad, hoćeš? Sad? Ne mogu, ja sam u restoranu na u Vinči. To je na Voždovcu, to je u Beogradu. Bra, sam nećeš izađeš. Ne mogu, u Vinči sam. To je 30 km od BG. Kaj će? Jebi ga. Slušaj, zvala mi jaka drugarica da bila i ja nakon videoći odsuš. Ako budeš mogu da bileš, zove mi nju ili ne? Ha, javit ću ti. Editujem klip, znaš, pa zato ja javljam. Gdje će to? A, ti si taj zauzet. Ajde, pa ono, samo napišem, ja ću da isplayim s njom, pa ako hoćeš da ću doći. Ajde, ljubavi, čao, molim te. Bože, ajde. Daj kam. Luka, stani. Pa kad skačeš... Kako tu? Kako tu? Šta kako tu? Prekica, prekica. Što volim što te zovu devojke, tako, znači... Miseri! Kako si ušla ovdje? Ja sam tu od čitavih... Od 8 ujutru. Miseri! I volim što te... Volim što te... Ne. Volim što te devojke zovu na svakih 5 minuta da ble s tobom, a za mene si u centru, glupaču glupa. Pa jebi ga, šta da radim? Jel si u centru? Nisam, pa ja sam sad tebe zovem, to sam poradio prank, ja sam snimao isto. Snimao sam klip, ozbilj, ti sam ne zvali jako klip snimao, jebi ga, izvinjavam se ljubav. Ja sam snimao klip. Jebi ga. Ono šoku! Kako, ja ne znam šta se dešava u mojoj glavi, ovdje danas sam nešto ušamućen. Ali šta da radim? Cijel dan sam ovdje i tebe zovu cijel dan neke devojke. Snimi ruku, ja sam telefonom je ruku. I ti me sprdaš, gle. Ej, ti se sviđa moj duks. A ne, jesi stvarno bila ti dva epica? Pa, skoro. Ne, seri. Samo noć nisam prespavala. Prespavat ćeš. Ljudi, aj, izvedi klip. Graj! I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja se iskreno nadam na vas video. Ukoliko jeste, lajkujte, šerujte i komentarišite i pregledajte se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom od sljedećeg. Lajkujte ljudi klip, vidjet ćete i luđi klipovi. I znate kako je, uvek kažem, nikad ne odustaj. Koji, kuc kuc koje, Karim, sine. Sam se ja usne, si glupa. Kako je moguće se uradilo? Pa lijep. Šok. Šok. Ne znaš šta se desi.